Ćao svima ljudi, dobro došli u novi klip. Tu je sa mnom Ivan, tu sam ja, tu je Alpasat. I šta danas radimo? Danas ćemo snimiti kako mijenjamo gume i felne na autu. Došli smo ovdje na parking Pip, neće kažemo kog parkinga, kog shopping centra. Snimamo ovako telefonom jer smo došli ovdje i vidjeli smo prazna baterija, pa onda telefonom. Ali nema veze, dobar je kvalitet, znamo da vam se sviđa. Trenutno imam zimski set, kao što vidite ove 17-ice crne. I ove felne sam kupio, pa ću staviti na Passat. Mislim da će štrčati, sada ćete vidjeti koliko su široke. Tako da ćemo staviti čisto onako izezanje, da vidimo kako stoji, pa ćemo kasnije skinuti za 2-3 nedelje. Tako da ovo stavljamo čisto onako da vidimo, da ako ako paše, ostaće na Passatu, ako ne, stavljamo neki drugi auto. Vidite koliko su one uvučene. A sada ćete vidjeti kako će izgledati s ovim drugim felnama. Ivane, ajde, hoćeš da otvoriš. O, naravno, pa zašto sam ja došao ovdje? Ajde, otvori. Evo, to su te felne. Tu su. Ajde da to izvadimo. Pazi samo da to... to je to. To je prednja. Da, taj prlja malo, da nju nisam. Ove dve su, tamo dve one su oprane, ali ova nije oprana, nema veze. To je prednja, ajde izvadi zadnji. Opa. Ajde, zapri. O, teže ovo. Levi, vidite, 2-5-5 guma. Pogledajte koliki falc. Vidite ovo. Pogledajte ovo. 12 cm ima ovaj falc. Čekaj, ajde prvo ovude. Da, ide. To. Možeš ovu. To, to. Ovdje je nešto. Vezica, što je vezica. Ajde. Izvadi to. To je to. Samo zatvorio. Ovako samo da kažemo, prednje. Ajde, digni je ovu jednu. Kad su ti već ruke umašćene. Živi čiste se. Ajde. Ovako. Ova je guma loša, znam, to će se promijeniti, zadnje sam već stavio druge. Ova felna prednja, pošto su ovo dve, prednja je 8,5 Jota ET25. Ko se razume, shvatit će šta sam rekao. A zadnja je 9,5 Jota ET28. To znači da, idi malo sad, ima toliki falc i to znači da će štrčati van ovih rubova. Ajde, opa! Čekaj, ovo je zategnut. Ajde, probamo još jedno. Prvi nogu. Neće moći, daj C. Ajde, ovo. Pajca. Sve što ne može, ne mogu ja reši, može ova C. Uff, ko je ovo za tegu? Ništa, ajde sad da podignemo točak pa da ga skinem. Uvalj je vrući, evo. Ajde. Još malo. Ajde. Ajde. Dobar, to je to. Ajde sad odvijemo. E, znaš kako ja volim? Ja volim da sednem ovako, evo pogledajte. Ja volim ovako da sednem, a pazite, pošto ako je slušao hladan beton, možete da izvučite patosnici iz auta i da sernete na gumu. No, samo sernete ovdje, opa. Morate ovako dobro ključ da imate. Lako pazi da ne oguliš felnice. Sjaje se. E, si odvio svaki? Ja sam. Yes. O, izlazi. Uf, dobar je. Ništa, izvadi te šrafove i ajde da stavimo ovu zadnju odmah. Samo da vidimo, ovo je šara, da, ta ide pozadnje. E, ali vidi je leva, desna. Jeste. Lele, koliki točak. Možda treba se digne još malo, sad ćemo vidjeti. Isto sarnete tako. I s ovim delom nogama, sad sam ja tu uzao ove patike za bajs, pošto posle snimamo klip. Ako stignemo. Teška felna. Evo ti 17, samo ga malo privuci. Evo vidite, ja još uvijek držim ovdje. Svaka felna, aluminijumska, ne znam za čelične, ima ove prstenove, da bi se ova centralna rupa poklopila sa rupom ovdje.
ali ova felna, naša nova, već ima, ima tu centralnu rupu kakva i treba, tako da njoj prste ne treba. Ovo će da vratimo ovde. To ćemo posle da... Ajde sada da vidimo, si privuko sve. Nisi. Ajde. Još poslednje šrafove. Za ostale felne snimit ćemo malo ubrzani proces, čisto da ne bi trajao klip pola sata koliko i traje menjanje. Mislim, može i brže ako se kod vulkanizira, mi smo na parkingu. Da se mrdne auto napred nazad, čisto da se opruge vrate na svoje mesto. Ajde da vidimo kako će to da ispadne. Spušte, spušte, spušte. Jao, ajde, ajde, ajde. To je to. Ajde, meni je auto mnogo podignut. Ali ni neću da ga spuštam jer će da mi zakačinje. Ajde da vidimo ovako. Malo štrači. Elegantno. Malo, ajde da vidimo ovako. Stani, stani. Dobro, on će još malo da se spusti kada krenem napred nazad. Felna će još malo izaći napolje. Vidite kako to izgleda. Bolesno. Jao, diže se. Diži. To. Kratka nešto. Nadam se da nije patos. Ajde da ovo odvijemo. To je šta? Nije na prodaj. Nije, nije slikati. A felne na prodaj, ovo? Ne, kupio sam felne, postavljam drugi. Hoće li to danas? Evo, poslednji šraf. Neće da izađe nešto. Evo. Ništa. Lepila sam, čekaj, malo zalepila felna, to. To se dešava kad se namontiraju sveže ofarbane. To. Spuštamo, idemo prednja. Ove felne će se farbati sigurno, samo da vidimo na koje će vozilo, da li će ostati na Passatu ili će možda biti na kombiju nekom, vidjet ćemo. Zamislite kombi sa 9,5 jota felnova. Perverzija. Malo su oštećene felne neke ovde u rub. Oni su... Ali će da štrči naprijed. Au, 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 više nego nazad. Tek, zbunio sam se, ne znam kako dizeli Ferrari, koliko mi se svi. Lele, skloni ruku. Vidite ovo. Senku to. Dobro, ali napred redko kad auto i zakači. Uvijek pozadi kad se natovari. Evo, ovako neki prvi pogled. Au, kako dobro izgleda. Samo treba auto malo se mrdne da se malo legle opruge to. Druga strana. Sada da se olabi. Mora polako. I što ovo ćemo malo ubrzamo jer ste vidjeli već kako se skida. To je malo manje zategnut, a? Ili si ti jači? To je to. Ajde da stavimo. Ostao je prste na njemu. To je to. Dobro, to ćemo odmah staviti u gepek. Gde si bre? Evo, menjamo. Ne bre. Evo, ko je došao? Stručan za... Možda ga znate, možda ga ne znate. Stručan za... za prodavanje magle u automobilima. Desi, Nemanja sa kanala Auto Analiza. Jeste. Verovatno ga starija publika zna. A, ima torci. Ajde taman da jedan točak zabiješ. Evo Ivan tu namešta ovo drugo. Au, koliko guma je. Isu, ovako. Jel labi, a?
Tiše. Odvojio se, ajde. I posljednji točak će Nemanja da skine. Ja. Ajde. Ajde, ajde. Isprljaj malo ruke. Čiste su malo, pre sam pravo. Malo ga, čekaj. Čekaj. E, to je to. Opa. E, tako. Malo i ti da uprljaš. Treba 17, 100 evra 4 komada. Zimske, a? Zimske. Stavi tu, stavi tu. Da li bi znao Nemanja da zapravo... Vidi ti ovu širinu gume. Čekaj, čekaj, ovako te slika. Ovo, ajde, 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 da se prljaš. Šta je ovo, 2, 4, 5, ne? 2, 5, 5. 2, 5, 5. I to je posljednja felna za danas. Ja, ja. Mi smo i dalje na parkingu, nismo se pomerili. Jel, Nemanja, će probaš da staviš ove crne na tvoj, a? Čelimo. Ajde, vidimo kako bi to stavio. Jedva čekam da stavim se na ove letnice. Mislim da bi dobro lego. To je to, stoji. A, izgledao bi opasnije, a? Izgledao bi. Čekam, evo, 1. mart i stavljam letnje. Šta čekaš? 1. mart? Prvi mart još... Ovo ja već sad stavljam. A, ti imaš tri auto. Koji je danas? Februar, 17. vajde, 18. 18. februar. Ja mislim na čak 19. Ma nemam pojma, nije ni bitno, ne idem u školu. Raspust, ja. Da. Da se zategne svaka. Ovu si zategla. To, ne treba previše stezati aluminijumski, jer se one same u toku vožnje stegne. Sada ove da spakujemo u auto. To. I posljednja felna za spakovat. To je to. Otvorimo gepek. Ajde, spakujemo. Stavili smo felne, sada ću proći ovdje par krugova čisto da snimimo kako to izgleda na auto. U vožnju. Ljudi, to bi bilo to. Nadam se uživali u ovom klipu. Nadam se da vam se sviđa kako je ispao Passat. Čekaj, mrni malo. E, to. Meni se mnogo sviđa. Vidjet ćemo da li će te felne ostati. Hvala vam što ste gledali. Hvala Nemanja što si skinuo jedan točak. Zapratite ga, to jest subscribe-ite se na njegov kanal Autoanaliza. I to bi bilo to. Ako ste uživali u ovom klipu, ostavite like, share, subscribe. A mi se vidimo u nekom narednom. Ćao. Aj, zategni taj točak, bre. Prijatelju, ovo, to je stvarno nije. Pa ja ti kažem da nismo zategli. Dobro, si se setio.